Dragi slušalci, dobrodošli u radio emisiju Krug na srpskom jeziku. 60 minuta u Krug razgovaramo o umetnosti, kulturnim dešavanjima, sportu i razonudi. Sa vama u Krugu večeras Tanja Radović, Jovan Arsenijević i Violeta Aleksić. Dragi slušalci, dobro veče i dobrodošli u Radio Krug. U narednim minutima informisat ćemo vas o kulturnim događanjima u Švajcarskoj i celom svetu, a sve to uz dobru muziku. Slušajte nas na talasima kanala K. Program emitujemo na frekvencijama 94,9 MHz, područje Baden-Wettingen 92,2 MHz, područje Zofingen-Olten 103,4 MHz. Pratite nas i na internet stranici www.kanalka.ch kao i na našoj stranici www.radiokrug.ch. Naravno, pratite nas i na Facebook stranici Radio Krug. Iz kruga o krugu u krug. Uživajte! Es ist Dienstag kurz nach der 7. Ihr hört die Sendung Krug, der Kreis in serbischer Sprache live aus den Kanal K-Studios in Aarau. Während der restlichen 58 Minuten informieren wir Sie über die Kulturereignisse, Kulturleben in der Schweiz und aus der ganzen Welt mit interessanten und spannenden Berichten. Natürlich auch mit interessanten Gästen live im Studio oder live eingeschaltet und mit Einpack mit ganz guter Musik. Ihr empfangt uns über UKW, Aargauer Mittelland 94,9 MHz, Region Oltzofingen 103,4 MHz, Region Baden-Wettingen 92,2 MHz oder über das Internet www.kanalk.ch sowie auch www.radiokrug.ch und besucht unsere Facebook-Seite Radio Krug. Sendung zusammengestellt für heute Abend Violeta Aleksić, Tanja Radojević aus Belgrad, Nenad Bošković, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Ivana Nikolić, mein Name ist Jovan Arsenijević. Kanal K, da bleibt mir dran. Dobro večer, drugari, dobrodošli u emisiju Radio Krug. Evo nas opet sa vama u krugu dobrih vibracija. Obećavamo vam dobar provod uz Kanal K i vaš Radio Krug. Podelit ćemo sa vama aktuelne vesti iz umetnosti, sporta i razonode, ali ćemo morati kao i u svim dosadašnjim emisijama dotaći i neizbežnu temu COVID-19. Večeras u direktnom uključenju sa nama i vama, sami virtuozi klasične muzike, iz Koma će nam se javiti mladi Jovan Mitić koji svira na violu, a onda ćemo vam predstaviti mladog Ivana Bašića, pijanistu koji je nosilac mnogobrojnih nagrada ne samo u Srbiji, već i u Švajcarskoj. Iz kruga o krugu u krug večera za vas program pripremili Tanja Radović, Jovan Arsenijević, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić i Violeta Aleksić. Ostanite sa nama jer ste na pravom mestu. Dobroveče vam želi vaš Radio Krug. I nakon naše himne Krug putujemo za Komo, tamo nas čeka mladi uspešan virtuoz na violini Jovan Mitić. Nažalost, nije mogao da se javi telefonski, ali nam je poslao video snimak i jedva čekamo da vam ga predstavimo. Rođen je u Beogradu, svoje prve muzičke korake je napravio još sa 5 godina kada je upoznao zvuk violine. Pored osnovne i srednje muzičke škole, uporedo završava i gimnaziju da bi sebi mogao da otvori vrata i za neke druge sfere sem muzike. Međutim, vrlo brzo je shvatio da je muzika njegov životni poziv. Susreće se sa instrumentom viola nakon violine i ta ljubav traje do danas. Upisuje muzičke studije i nakon toga postaje redovan član Simfonijskog orkestra RTS-a. Želja da se upoznaju neke druge zemlje kao i stekne iskustvo, odvodi ga u Milano, tamo završava konverzatorijum, posle toga upisuje master u Luganu u Švajcarskoj, trenutno se nalazi u Komu i putem videozapisa čućemo razlog zašto je baš tamo. Kako se umetnici snalaze u doba korone, kao i o umetnosti uopšte, sve to odmah nakon muzičke pauze. Slušamo balerina, je li tako? Pozdrav svima koji slušaju Radio Krug. Moje ime je Jovan Mitić i pre nego što počnem svoju priču, želeo bih da se zahvalim na prilici da govorim svima koji rade na Radio Krug. Mislim da je sjajna ideja imati jedan medij koji se iskreno sa srcem bavi umetnošću i koji se bavi takođe i promocijom i razmenom mišljenja među nama i koji nas prati širom meridijana ovoga sveta. To je danas retkost i iz toga ja vam želim jednu blistavu budućnost i mnogo lepih intervjua i poznanstva. Što se tiče samog intervjua, nažalost, ja nisam u prilici da se uživo javim,
ali evo, podelit ću neka svoja mišljenja putem poruke, da kažemo. Tako da, pre svega, pozabavio bih se time, objasnio bih ko sam, šta sam, a onda bih naravno i pozabavio se aktualnom temom, a to je umetnost u doba korone, koja nas sve dotiče, da kažem, pre svega nas umetnike. Kao što rekao, moje ime je Jovan Mitić i dolazim iz Beograda, Srbije. Trenutno živim na Komu, jezero Komo u Italiji, ali da počnem od početka. Svoje prve muzičke korake sam napravio u Beogradu sa svojih 5 godina, sa sjajnim pedagogom koji, nažalost, nije više među nama, profesorom Dušanom Kostićem, koji me je upoznao sa violinom i dao mi, da kažemo, fundamentalne baze pri pristupu umetnosti. Pre svega mislim na ideju šta je to umetnost i kako se treba ohoditi, to jest da treba imati interesovanja u svakoj sferi života kako bi upravo mogli to da interpretiramo u umetnosti. Dakle, nakon toga sam završio osnovni srednje školovanje muzičko obrazovanje u muzičkoj školi Vojislav Vučković, a uporedo sam završio gimnaziju Sveti Sava, jer eto, upravo hteo sam da do posljednjeg momenta uvek držim u opciji da mogu se baviti i nečim drugim osim muzike, dok nisam shvatio da je to moja prva i osnovna ljubav prema kojoj sam od uvek težio. Nakon završetka srednje muzičke škole, ostala mi je bila još jedna godina da završim gimnaziju, jer sam ranije upisao muzičku školu, te sam u tom momentu upoznao novu strast i novu ljubav, to je instrument viola. Pre svega sam se zaljubio u boju i zvuk samog instrumenta i shvatio da je to prilike odgovara nekom mom mentalnom sklopu. Te sam upisao Fakultet muzičke umetnosti i završio osnovne studije u klasi profesora Nemanje Marijanovića, koga pozdravim puno ovim putem. I nakon toga sam svirao kao redovni honorarni saradnik u orkestru Radio Televizije Srbije, simfonijskom orkestru, koji mi je dao priliku da upoznam simfonijski repertoar i da imam priliku da pratim i da sviram sa velikim solistima, ne samo našim, već i inostranim. U međuvremenu sam oduvek težio da probam, takođe da se oprobam, da odem u inostranstvo i da vidim kako je tamo u muzičkom svetu, jer sam uvijek bio nekako prisutan u Beogradu, sve se dešavalo u Beogradu, bilo je dosta prelepih projekata, dosta orkestara koji danas dan postoje, ali jednostavno hteo sam nešto novo da probam i došao sam u Milano, gde sam završio konzervatorijum u Milanu na master nivou, da kažem. Tu sam završio 2 godine sutrale studije i nakon toga sam upisao sledeći master u Luganu u Švajcarskoj. Ja sam teo od uvek da studiram sa profesorom Rosijem, koja je prva viola skale i sa kojim trenutno u ovom trenutku studiram. Kao što rekoh, trenutno sam na Komu i razlog zbog kog sam na Komu je nisam ja baš u prilike planirao da završim jezero, ali tu živim sa devojkom, ona se studira u Luganu i ovde radim u restoranu koji mi pomaže da finansijski, jel te, prebrodim sve nedaće, jer nažalost freelancing je danas, pogotovo doba korone, jako upitan i nije lako živeti od tih neredovnih primanja, da kažemo, u ovom trenutku. Dakle, to je otprilike neka moja ukratka biografija. Što se tiče umetnosti u doba korone, kao i u svim ostalim sferama i u našoj sferi, jednostavno još stvari nisu jasne. Svi pokušamo se prilagodimo u svom običnom životu, jednostavno u novo nastali situaciji. Od običnog života u smislu potrepština, pa do toga kako izgleda posao, kako izgleda život, putovanje itd. itd. U muzici ono što mogu da primetim je da je u poslednjih par meseci akcenat pre svega bio na tome da nas ljudi ne zaborave, što je naravno i normalno. Dosta promocije sam video
pre svega na internet stranicama i internet portalima kao što je Facebook, gde su mnoge moje kolege delile svoje videe, svoje izvođenja, što u suštini uopšte nije loše, naravno, ali bih mogao da kažem da možda je u nekim momentima bilo malo i preterano, u smislu da mislim da mi umetnici ne treba da ljudima ponudimo našu sferu i naš posao putem interneta. Poenta je da sam proces i sam ciklus izvođenja nekog koncerta ili izložbe ili čitanje knjige nije samo jedan običan proces koji može se odraditi preko interneta, nego da je to jednostavno jedno iskustvo u datom trenutku gde, navodim primer, pre svega iz svoje sfere, gde da bi se otišao na koncert, čovjek mora da se spremi, da se pripremi, da se nađe s nekim, da prošeta gradom, da ode do te lepe dvorane, da sedne tamo, da jednostavno upije jednu atmosferu, da razmeni energiju sa muzičarima, nakon toga možda prošeta, sedne, popije neku čašu vina ili tako dalje, razmeni neko mišljenje, jel te? Bude jednostavno pod utiskom cijelog performansa. Te mislim da s toga bih, eto, neku ideju ako bih mogu da dam, mislim da promocija nas umetnika, u smislu nemojte ne zaboraviti obični ljudi, mislim obični ljudi u smislu ljudi koji se ne bave umetnošću, nemam ništa protiv, mislim da je svaka sfera jako bitna i ne postoji bitnija i manje bitna i manje egzaktna i više egzaktna, sve je bitno, ali hoću kažem, gledam iz svoje neke kože, da jednostavno treba posjetiti ljude koji dolaze na koncerte, izložbe i tako dalje, da je sam čin dolaska, sam čin odlaska, sam čin pripreme jedan proces koji nas obogati u intelektualnom smislu, jer živimo u vreme industrije, živimo u vreme jeftine zabave, gdje ljudi jednostavno fizički doživljavaju stvari, dakle odu, pojedu dobru klopu ili ne znam, ogledaju dobar film na kompjuteru, pozabave se, ali negde mislim da je svrsishodnije imati i taj intelektualnu negu, da kažemo, jer niko se ne bavi danas toliko tome šta će biti nakon korone. Mislim da je tu jako bitno pozabaviti se mentalnim sklopom ljudi nakon preživljavanja celog ovog perioda. A upravo tu vidim ulogu naše sfere i umetnosti. Kultura obogaćuje um, daje nam nadu, daje nam pozitivnu energiju, ponekad i tugu, što da ne, sve je to deo života, ali treba nas podsjetiti da život nije preživljavanje, nego da je život upravo i življenje. Tako da, s te strane, mislim da bi trebali svi da se pozabavimo malo više promovisanjem samog dolaska na koncert, dvorana prelepih, znači, neka vrsta videa gde nećemo samo izvesti, eto, pokazati da ljudi mogu online da vide sve što treba da vide, upravo ne, da vide šta im fali, to bi trebalo da se promoviše, a to je upravo taj sam čin celog odlaska i dolaska na koncert ili bilo čega drugo. Eto, to je neka moja ideja, naravno, sad tu postoje milion drugih ideja, kao što je, na primjer, možda više koncerta leti, više koncerta na otvorenom prostoru. Ja uvijek pričam iz moje, opet, perspektive muzičara, koncert pa koncert, ali eto, to je moj život, tako da time mora se bavim. Naravno, što se tiče instrumenta na visokim temperaturama i tako dalje, sad ne uzimo detalje, nije ni to lagano izvesti, ali mislim da jednostavno u budućnosti treba da više koncentriramo na otvornom prostoru, gde upravo, jer ćemo neko vreme živjeti s ovim virusom, ili tako, gde upravo taj virus će nekako, svešćemo taj rizik na minimum. Ali, eto, naravno, povezivanje muzičara, uopšte nemam ništa protiv toga da se to sve promoviše na internetu, ali do nekle moramo staviti granicu do toga sve videti što možemo da ponudimo, ili upravo samo promovisati, dati jedan mali trailer kao za film, gde ćemo pokazati neke zanimljive momente, ali ne sam highlight
cijelog performansa. Tako da, eto, u tom nekom smislu više bi trebali se da akcentujemo tako, tako promovisanje, a ne celokupno izvođenje i pokušaj da se objasni, ej, mi smo tu, mi smo bitni, a apsolutno, naravno, svaka kultura je jako bitna za čoveka, jer, kao što rekoh, nije sve, nije ceo život samo preživljavanje, negde moramo da gradimo sebe, ne samo fizički, nego i mentalno, i da sutradan, nakon celog ovog perioda, nastavimo sa našim životima, sa nekim starim navikama i starim tradicijama koje nas vezuju za jedan intelektualni život, emotivni, i mislim da eto upravo sama reč emocija i emocionalna inteligencija su jako usko vezane za našu sferu. Eto, to je otprilike neko moje mišljenje. Dakle, promocija dvorana, promocija projekata, ali ne i previše davanja putem interneta. Naravno, veliki orkestri i veliki, da kažemo, kuće operski i tako dalje, mogu sebi dozvoliti promociju, mogu sebi dozvoliti online membership, kako da kažem, da se učlanite, da sutradan platite, da vidite 10-20 koncerata, ali oni imaju već određenu publiku i oni mogu da sebi dozvole tu jednu vrstu promocije. Mislim da manji orkestri, manji ansambli koji nisu toliko prisutni u svim medijima, koji nisu podržani, nisu državni projekat na kraju krajeva, moraju da pre svega ljude privuku, a ne da im daju sve. Upravo, eto, to je eto neka moja ideja kako bi možda moglo da se pripomogne umetnosti strane nas samih umetnika. Trebamo da se približimo običnom čoveku koji se ne bavi umetnošću s te neke strane, jednog iskustva, jedne posete izložbi, odlaska kroz grad, pojedete sladoled, dođete na izložbu, upijete celu tu atmosferu, izađete, prošetate, ne znam, eto, dođem, padne mi pamet Beograd, prošetate Kalemeg danom, razmislite o svemu tome što ste videli, razmenite mišljenja, odete kući, puni neke energije, atmosfere koja je sigurno drugačija od toga nego da sedite, kliknete i otvorite portal, vidite, odgledate, legnete, spavate. Eto, to bi bilo neko to moje mišljenje. Hvala još jednom na prilici i šta da kažem, samo pozitivno, želim svima uspeha u budućnosti i eto, probajmo da ne preživljavamo, nego da i živimo nakon svega ovoga. Pozdrav svima i pozdrav svim slušalcima Radija Krug. Iz Koma se vraćamo u Cirih, tamo smo pre par dana imali susret sa istaknutim mladim pijanistom Ivanom Bašićem. On se već 3 godine nalazi u Švajcarskoj i nosilac je prestižne švajcarske nagrade za prošlu ovu godinu. O njegovom radu, počecima, muzici, životu u Švajcarskoj i mnogobrojnim nagradama saznaćemo iz sledećeg intervjua. Ivan Bašić se ubraja u istaknute srpske pijaniste mlađe generacije. Dobitnik je mnogobrojnih nagrada u Rimu, Portu, Beogradu i mnogim svetskim gradovima. Bio je također predstavnik Srbije na prestižnim konkursima u Hamamacu i Bukureštu. Koncerte aktivnosti odveli su ga u mnoge zemlje Evrope, Azije i Afrike. Ivan je u Srbiji nastupao na gotovo svim značajnim podijumima. Bio je učesnik Bemusa, Somusa, Nimusa, Bunta. Zatim festivala Tisin cvet, međunarodne tribine, kompozitora, festivala Koma i mnogih drugih. Kao solista nastupao je u koncertnim sezonama Simfonijskog orkestra RTS-a i Niške filharmonije, ali takođe i sa kamernim orkestrom Amoroso. Značajnu saradnju Ivan Bašić je ostvario sa Jovanom Kulundžijom i mnogim velikim imenima klavirske muzike. Poslednje 3 godine se usavršao u Cirihu kroz rad sa istaknutim pijanistom Konstantinom Šerbakovom. Završio je master studije 2019. a Ivana smo sreli na univerzitetu u čuvenoj Areal Toni zgradi koji jeste savršena kulisa za našu priču. I kao što rekoh, nalazimo se u Toni Areal zoni, ako mogu tako da kažem. Inače, Univerzitet umetnosti grada Ciriha i imamo veliku čast da je sa nama Ivan Bašić. Ivane, hvala ti mnogo prvo na izdvojenom vremenu. Hvala vama.
Iščitala sam sve tačno, nadam se da nigde nisam pogrešila. I sad kaže se, od 7. godine klavir, pa još malo pa kao Mozart je. Jel da? Skoro. Pa, mislim da je do 7. godine Mozart već izbacio dobrih 50 kompozicija. Pa dobro, nećemo sad da budemo onako makni konac. Ako računamo i moje sviranje po šerpama u kući, onda sam ja izbacio 50 kompozicija. Dobro, znači počelo je. Rođen si u Beogradu i sad klavir 7 godina. Odakle ljubav prema klaviru uopšte? Ko je uslovno rečeno krivac za to? Pa ne znam, mislim da su glavni krivci za to moji roditelji, iako za sam izbor instrumenta, iako oni nisu muzičari. Niti stvarno? Ne, uopšte ne. A bila sam ubeđena da dolaziš iz muzičke porodice. Ne, inženjer i pravnica. Pa nikako nekih dotirnih tački ne postoje. Sem ljubavi prema muzici koja se slušala u kući, ali klavir nismo imali u kući. Mm-hmm. I ja sam sam eto lupao u šerpe i ne znam, plese i tako to. I onda su oni rekli, okej, da vidimo za neku muzičku školu. Ljudima dojadilo, brate, da lupaš pa, po tim šerpom. Pa verovatno, da. I onda smo otišli u muzičku školu i tamo sam ja, ne znam, nešto rekao da bih ja rado probao violinu ili harmoniku, to se sećam. I onda su mi rekli u školi, to s njima su savjetovali da je najbolje da se krenu od klavira, jer na klaviru najlakše napraviti zvuk. Spustiš prst na dirku i eto ga zvuk. A na violini godinu dan ili dve vučeš prazne žice dok uopšte naučiš. Moja čerka je imala taj problem zavuče. Tako da, i onda su moji rekli dobro klavir i tako i bi klavir. Tako da, verovatno su, pretpostavljam, ta neka osoba iz muzičke škole, ja se baš ne sećam ko je krivac za to. Pa ti si pohađao muzička škola Konović, je li tako? Tako je, Konjović. Konjović, kod čuvene profesorke Ljubinke Kujundžić, je li tako? Tako je, Ljubinke Kujundžić, da. Kakva su iskustva? Obično taj prvi učitelj ostane u sećanju svakog đaka, je li tako? Pa i kod tebe verovatno... Da, apsolutno. Ljubinka je stvarno jedna divna žena. Ona je sad u penziji. Ja sam je bio jedan od poslednjih đaka koja je uzela i vodila od početka do kraja. Mm-hmm. Ona je studirala i pedagogiju, ali baš pedagogiju, pored studija muzike. Mislim da sad, posebno iz ove perspektive, vidim koliko je u nekim stvarima znala šta treba kada radi. Pogotovo u tom uzrastu. Tako je, kada da pritisne malo, mislim pritisne, nikad to nije bio neki pritisak, ne znam kakav, ali... Da, ali jednostavno da malkice više... Da, da malo pogura i da kaže roditeljima, ok, sad je moment, a onda opet je da pusti. Stvarno je divna bila, i mislim da nije bilo nje, verovatno ne bih ja ni ostao kasnije u muzici i nastavio u srednjoj školi. Mislim da je ona vodila, cijel taj neki razvojni put, da uopšte to nije bila neka velika odluka kad je bilo pitanje sa Tani 13 godina hoću nastavljati ili ne, to je prosto bilo normalno. Posle toga su opet došle zaista ključne imena u muzičkim školama, Milica Vasiljević, Bisanić i Željka Vorkapić, nastavio si u srednjoj muzičkoj školi sa njima da radiš Mokranjac, je li tako? Nakon toga se ređala plejada velikih ljudi u tvom životu kad je muzika u pitanju. Počinje nam kiša. Možda je najbolje da se prebacimo negde unutra. Ništa, mi ne prekidamo ovaj intervju. Znači, pričamo dalje, a idemo kao usput unutra. Pa dobro, znaš šta? Imali smo od dana, tačno onoliko kako smo im planirali. Od prilike, ajmo na ovu stranu. Pa ćemo... Inače, nalazimo se na terasi areal zgrade gde se vidi čitav Cirih na dlanu. Da, to je možda najinspirativniji deo zapravo ove cele zgrade, pošto ona je u industrijskom stilu urađena, jer je to prerađena stara mlekara. Tako, stara mlekara i da, za inspiraciju ideće se prasno. Hoćemo ovde ili? Još malo moramo dalje. Aha, dobro. Pa ćemo se spustimo nekim ovim stepenima. Sad se vraćamo onako iz prošlosti, preskačemo jedan deo gde ćemo se naravno vratiti. Mm-hmm. 3 godine si već u Cirihu. Kako si se prilagodio ovde? Pa mislim, ne znam, malo je teško reći ovako na keca posle 3 godine. Pa dobro, to recimo, je da sam u nekom period. Pa jeste, ali problem je što čovjek iz svoje perspektive ne vidi sve te promjene, je li tako? Kao juče sam došao, što tako sam? Tako je, i sve ti je na neki način normalno što se dešava i svaka ta neka promjena koju bi neko vidio sa strane, meni deluje normalno. Ali, recimo da sam u ove 3 godine stvarno mogao da primetim razliku kada sam Cirih počeo da smatram jednako svojim domom kao i Beograd. To je divno. Inače, Cirih i Beograd imaju dodirnih tačaka, primetio si verovatno. Imaju, da, isto. Imaju taj neki stvari, svoj džir, što bi se rekli. Da, imaju, pa... Da, i verovatno mi je to malo i pomoglo i to što je naša zajednica ipak u Cirihu prisutna i što možeš čuti naš jezik, mislim, za početak. Upravo sam sad htjela tu da te pitam, da li si imao kontakta sa našom dijasporom ovde?
Jesam, imao sam kontakta s našom dijasporom. Kroz... Jesu oni malo uticali na pomoć u svemu tome, da se osjećaš kao kod kuće? Jesu svakako, da. Zapravo moram da istaknem, postoje dve porodice u Cirihu koje su me prihvatile na neki način kao svoga. I znao sam da mogu da razgovaram i da im se obratim i da, eto. Kad nešto treba i kad mi treba prosto moralna podrška da se nešto pregura, da su oni tu. Jako bitno u stranoj državi ono. Mislim, stvarno, posebno kod jednih imam utisak da su mi tetka i teča. Iako nismo uopšte vezani, niti smo u srodstvu. Vrata se samo otvaraju. Metaforički buk. ali, da, uglavnom... imao sam kontakta s našom zajednicom, a isto sam imao i kontakta s našom zajednicom preko muzike. Ja bih te zamolila da ostanemo ipak ovde zbog govora, zbog maski, pošto od juče smo svi obavezni u zatvorenim prostorima da imamo maske, takva su vremena, i vraćamo se sad ponovo u to neko tineđersko doba. Pitala sam te za kime si još radio tu pitanje, zaista plejada velikih imena muzičke scene. Pa jeste, da, imao sam stvarno, to je sad postala floskula, tako svi kažu, imao sam sreće. A stvarno ja sam za neke stvari, stvarno ja sam imao sreće da neka očekivanja koje sam imao, da je rezultat uvek bio veći nego što sam očekivao. Recimo, na kursovima sam se sretao sa muzičarima kakvi su Ruvije ili Steven Bishop Kovačević i to, a u Cirihu sam stvarno imao sreću da Šerbakov, moj mentor, bude verovatno iz muzičko iskustvo koje će obeležiti ceo život. Ti si u stvari radio master sa njim, je li tako? Tako, ja sam došao posle osnovnih studija u Cirih, odnosno posle osnovnih studija u Beogradu sam došao u Cirih, studirao sam prvo master sa njim 2 godine, a potom sam nastavio na specijalizaciji naredne 2 godine, koje još uvek teku, ali ja sam još uvek u tom nekom studentskom procesu, da kažem. Godine 2013. proglašen si za mladog muzičara godine u izboru časopisa Muzika Klasika. To je jedna od brojnih nagrada koje si dobio. Ti ćeš me nabrojati još neke od nagrada. Pa da, ajde prvo da krenem od nagrada koje su dolazile kao rezultat nekog kontinuiranog rada. To je recimo u Srbiji, imao sam čast da dobijem nagradu za najbolji koncert u Akademiji nauka i umetnosti u Beogradu, i još 2 studentske nagrade Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu, koje dodeljuju se istaknutim studentima i umetnicima. A ove godine u Cirihu sam, odnosno ne u Cirihu, u Švajcarskoj sam proglašen za jednog od 8 najperspektivnijih mladih muzičara u ovom trenutku u zemlji njihovoj. Bravo, što je stvarno onako velika stvar, i kad se pogleda, mislim velika stvar jeste, i kad se pogleda lista dobitnika, dugo neko našeg porekla nije bio. Upravo si mi dao šlagvort, jer ti u ovom momentu ne predstavljaš jednom već 2 zemlje. Znači, ja uvek kažem da umetnost jeste najbolji ambasador svake zemlje, a ti si neko ko je zaista promenio. Ja uvek kažem da vi mlađe generacije upravo na ovaj način menjate predrasude o našoj zemlji, koje 90. godine nisu bile bajne, i uporno se trudimo da baš kroz ljude kao što si ti, ta slika bude malo i drugačija. Ali verujem da ti nisi imao uopšte problema kada si došao ovde, upravo zbog tog svog angažovanja i svih tih nagrada, znači potvrdio si tu neku drugačiju, lepšu stranu Srbije. Pa nadam se da, i ono što sam i ja osetio na svojoj koži su u principu pozitivne stvari. Ja sam stvarno imao od početka studija samo dobro iskustva ovde i u Švajcarskoj i na fakultetu. Prosto primetio sam da ukoliko radiš posvećeno i ukoliko se trudiš i možeš da, što kažu, da dostaviš rezultat u određenom roku, da se to ceni. I nije postojalo pitanje onda odakle si, šta si. Stvarno nisam osetio ništa od tih stvari što su upravo naveli na svojoj koži, ali da, ne znam, pretpostavljam ranije ili u nekim drugim kontekstima možda ne bi bilo baš tako lako. Pa ovo jeste zemlja gde se rad, trud i red u stvari najviše cene, i onda posle toga kad se ove rezultati dođu, niko ne postavlja pitanja, ali da. Vrlo je bitno, bar nama, nekoj starijoj generaciji, da postoje sada i takvi mladi ljudi koji dolaze na takav način u ovoj zemlji, jer bilo je prva generacija, znamo kako je došla, pa onda druga, pa su onda 4. generacija koje su rođene ovde, potpuno drugačiji pojem, a ti si, što kažu, pre 3 godine došao ovde. Kako brataš sa jezikom ili
ili... Snalazim se, mislim, sa švajcarskim nemačkim tim dijalektom ovde se ne snalazim, odnosno razumem ga, ali ga ne govorim i ne pokušavam, jer to, ja to ne mogu da izgovorim, prosto moja pozicija usta to ne može da prelomi preko jezika. Mi slovenski narod jednostavno nemamo to, ali koristiš standardni nemački. Ali standardni nemački koristim, ali moram priznati ono što mi je, da kažem, neku vrstu problema predstavljalo vezano za nemački jezik jeste to što u Švajcarskoj, odnosno u Cirihu, sve mogu da završim na engleskom. Inače, primetio si da ovde vole da razgovaraju na engleskom jeziku. Yes, u stvari, kao u Beogradu, to je neki miš-maš nemačko-engleskog, italijansko-francuskog. Pa ja i sada kad govorim nemački, ja moram reći 30% reči koje ja koristim su reči iz engleskog jezika koje svi koriste i to je sasvim normalno. Tako da u mnogim situacijama to i pomogne. Koliko nagrada u stvari, obično ljudi kažu, ma ne, meni to uopšte nije problem, ja to radim što volim i uopšte neću da se obaziram na nagrade, međutim, hajde budemo otvoreni, koliko znači nagrada jednom umetniku? Otvara vrata. Ajde da kažem ovako, znači na dva plana, jedan je da ti daje dozu samopouzdanja i validaciju da ono što radiš ima smisla i da ono što si radio da je to vreme koje je imalo smisla, a drugo je stvarno otvara vrata. Nisu nagrade sve i nisu preduslov za uspeh, ali pomažu da dođeš do nekih kontakata i mesta dokle bez nagrade se teško stiže. Moram da kažem da se kod vas, od svih umetnosti uopšte, likovnjaci nekako pa klasični muzičari, te nagrade još uvek imaju svoju visinu i svoju težinu, dok postoje umetnosti gde se tačno zna da to više nije kao ranije. I verujem da je upravo to oskačena daska i u svetu, kao što si rekao, zato što se ništa nije promenilo. Ali, to sam htjela da ti pitam, koja je razlika u stvari ovdašnjeg interesovanja za upravo tu umetnost i u Srbiji? Koliko tu ima razlike? Mislim da je ovde, kako bih rekao, sam svet organizacije na jednom višem nivou, ishodno tome i umetnost ima stabilnije strukture koje podržavaju i koje se njome bave. I prosto ovde je uobičajeno da svako manje mesto ima barem jednu crkvu u kojoj postoji koncertni ciklus, koje naravno u našoj crkvi toga nema, ali tako naša crkva neguje tako je vokalnu tradiciju. I svaki čas da su tako nešto i uspeli tako da je, urade. Tako je, ali ovde prosto nije čak ni vezano toliko za crkve, ovde čak i ako nije u crkvi, onda se dešava u nekoj mesnoj zajednici ili negde i postoji ta struktura. To smo nekada, nažalost. Da, znam, iz priče da. I mojih roditelja i ljudi, ali... prosto je drugačije. Recimo, danas sam čitao u prevozu, pošto, jeli, ne patim, ali imam taj sindrom, mislim, naših ljudi u inostranstvu, da sam pola glavom tamo, pola ovdje u Beogradu. Kad te rekao, momo kap. Da. Nemoj skroz da se odrekneš svojih, kad odeš, treba ti ta klacka. Da, pratim vesti i danas sam baš čitao u vestima apel direktorke Kolarca u Beogradu, jeli, zadužbine koja je verovatno jedna od najstarijih institucija kulture u Srbiji, apel da neko nešto pomogne, jer oni trenutno od onoga što zarađuju mogu samo trećinu svojih rashoda da pokriju mesečno i već idu u ozbiljan minus. Jel? I onda sam prosto razmišljao o tome kada najstarija institucija tog tipa u Beogradu od toga pati, mislim, o čemu pričamo u pogledu sistema i održivosti. To je neshvatljivo u ovoj zemlji gde se nalazimo do toga, čak ni ovim kriznim vremenima, to je bilo moje sledeće pitanje, ne možemo da ga izbegnemo, evo, baš malo pre kad smo ulazili u ovu prostoriju, maskenpflicht, kako oni kažu, ili obavezna maska, korona je nešto što nam je svim umetnicima u stvari pomrsilo konce. Ti si imao mnogo nastupa, jedan od ključnih je bio i sa Jovanom Kulundžijom, je li tako? Kako je bilo? Sam super, on je... Korona priča, dakle, ima sreće lepo. Jovan Kulundžija je stvarno jedan divan čovjek i divan muzičar. Do te saradnje je došlo tako što on u Beogradu ima svoj centar lepih umetnosti, Kvarnerius, je li tako? Gvarneriju sarađuje sa Fakultetom muzičke umetnosti u Beogradu i istaknuti studenti sviraju koncerte i mislim da sam 2-3 puta svirao tamo, stupio kontakt s njimi. Kada je došla priča oko njegovog zlatnog jubileja, što je 50 godina na sceni, on je organizovao turneju, ideja mu je bila da predstavi nekog mladog muzičara, jeli,
pošto stvarno to kod njega jeste iskreno interesovanje da pomogne mladima, nije samo zbog marketinga. I tako su kontaktirali mene, to je kontaktirao je mene i ja sam, nije ni bilo pitanje da li prihvatam ili ne prihvatam, to se prihvatao. Čak kasnije smo za jednu manju turneju 2017. kada sam ja već bio ovde, onda sam prosto, nije se postavilo pitanje, putovao sam za koncerte. To je posebno lepo. Stvarno jeste i bilo je divno, svirali smo, ako se dobro sećam, mislim da smo na jednoj turneji svirali 5, na drugoj 3 koncerta. Uglavnom po Srbiji, mada smo imali jedan koncert u Banja Luci, u Republici Srpskoj. Super je bilo, stvarno. On je divan muzičar, sve je jasno kod njega, ne mora mnogo ni da se proba. U principu u muzici je to interesantno, kad je nešto dobro, ne treba ti puno proba. Je li tako? Da, zato što svi, ako su dobri muzičari, razumeju se. Ja mislim da je tu bit život. Što se ljudi više razumeju ili interesuju za neku sferu, lakše se i objasne. Sad postoje oni koji hoću pa hoću, a nisi za to. Jeste, i onda nastane veliki problem. Je. Ne, s njim je lako, stvarno. Da li možda postoji prilika da ponovo svirate zajedno? Pa ja se nadam. Prosto ne znam koliko on trenutno nastupa, jer primetio sam prošle godine jeste svirao, ali ove godine zbog korone isto, mislim, šta se može očekivati. Ali da... Ne znam. Korona nas je zaista sve stopirala na par godina dana, još malo će biti. Ti si imao planove, neke nastupe u budućem periodu, kako sam načula? Pa jesam, da. Trebalo je zapravo ove godine u aprilu da putam u Japan na malu turneju, da sviram u Tokiju, između ostalog, i trebalo je da u maju sviram u Briselu na, mislim, jednom od najvećih konkursa uopšte u svetu muzike. Pozvan sam u 74 u celog sveta, ali to se naravno nije desilo. 74 zemlje? Ne, 74 samo učesnika. Aha. Samo 74 mladih pijanista je do 32 godine, mislim, je pozvan ove godine. Na osnovu video audicije. 400 ljudi, pa onda oni proberu. To se nije desilo. Odloženo je za 21. Pa ćemo videti. I jedno i drugo. Ali da, neke stvari su prosto, ne, nisu mogli se realizuju. I onda... Sve pada u vodu. To je bila ona priča koju generalno sam čuo u gotovo svim intervjuima, samo... gde muzičar se samo zapita na trenutku, pa čekaj, šta sad? Mada verujem svi, nije samo... Mislim, ne, to je konstantna priča i ja imam prosto potrebu, pogotovo što se naš radio bavi kulturnom razmenom umetničkih grupa i nekako ta umetnost se uvek koristila kad su treba da se zakiti čitava situacija, kad su ima lepo, ajmo malo muzičare, ajmo malo pisce, ajde, nekako slušali smo kao ukaz, kažem, slušali smo, zato što sam književnik, pa nekako, hajde, još ova recitacija, ova melodija, ovaj Mozart i šta ja znam, e sad dolazi, srećom ove si zemlje gde stvarno se brinu o ljudima poput tebe, ali malo pre smo pričali priču o Kolarcu, to je prosto nedopustivo, da ne pričamo koliko ima samostalnih umetnika koji su zaista prepušteni sami sebi. A slažem se, apsolutno, pa skoro je i bila neka anketa, to sam čuo, jel, iz krugova mojih kolega i to, anketa u udruženju muzičara, su anketirali samostalce kako se snabdevate i onda sam video presek odgovora, ne svih, ali recimo na osnovu 70%, nula angažmana, prihodi potpuno neizvesni, porodica te izdržava, u nekim porodicama čak oboje roditelja, jel, dece su muzičari i šta onda? Da li vidite, i naravno porazno poslednje pitanje, da li vidite svoju umetničku budućnost? Kako? Mislim, ovo stvarno... Ja sam vam i odgovor, ne moram ni da kažem. I onda se pita kao, pa zašto se odlazi iz zemlje, mislim, pa prosto da. Nešto mora da se promeni. Tako je, između ostalog. Druga stvar je u muzici posebno. Mislim da je i ranije u doba velike države Jugoslavije, gde je i postojao jači sistem koji je podržavao kulturu, i tad su postali slučajevi kada su ljudi odlazili, jer prosto mislim da je potrebna ta umetnička razmena i kulturna razmena. To je već jedna to je druga sfera. I mislim to da se podrazumeva. Evo na početku razgovora smo rekli da si proputovao mnoge zemlje u Aziji, Africi, Evropi, da ne govorimo, prosto mora da postoji takav sled okolnosti, ali ovde govorimo bukvalno. Ali ovde ima i toga, naravno. Mislim, odlaženju bez povratka. Pa da, mislim, ne znam šta ti budućnost nosi, ali ne znam, stvarno teško je reći šta će se tamo dešavati, naravno u Srbiji u narednim mesecima. Da li može dijaspora, recimo, putem upravo vas mladih ovde, kao što smo pre intervjua pričali, postoje zaista divne mlade organizacije kao što je Udruženje studenata srpskih ili akademičara, divni mladi ljudi zaista. Da li može tu nešto da se pokrene, da se pomogne, recimo baš u ovim najtežim vremenima za umetnost?
Pa mislim da može, mislim, naravno da može, čovjek treba naravno da bude i optimističan i u tom pogledu i da pruži svu moguću podršku svakoj inicijativi. Mislim da može, najviše u tom nekom pogledu da stvarno se trudimo da ono što u kontekstu koji se naša zemlja i naša kultura dovodi, da uvijek bude pozitivan kontekst, jer za početak mislim da je neophodno, bez obzira na bilo kakv, da kažem, opterećenje, istorijom ili čime, neophodno je da kada hoćeš da dobro prezentuješ taj neki brend, da on bude pozitivan, jel tako, i da bude uvek prepoznatljiv. Tako da mislim da to je prva stvar koju treba da radimo, da prosto uvek kontekst bude pozitivan, da uvek bude to jedan proizvod visokog kvaliteta, što god da se radi, da se priča o tome, da to mora bude stvarno kvalitetno. I onda vremenom će se mnoge stvari, čini mi se, i otvarati mnoga vrata i dešavati. A drugo je, naravno, prosto koliko ko može u svojoj mogućnosti da pokuša da pokrene. Ja se nadam da ćeš ti uskoro da se sretneš sa ovim mladim ljudima, pa možda pokrenete i nove ideje u novom pravcu nekako. Bilo bi jako interesantno, recimo, ono što bismo lako mogli da uradimo jeste da vidimo koliko uopšte umetnika imamo. Jako mnogo. Da pokušamo da organizujemo neke vrste što performansa, što ideje da se pokrenemo i da izvodimo to što mi imamo, jeli? Što muzički, što literarno, što u bilo kom kontekstu, samo što više se dešava. Može zaista, evo, navešću ti neka imena, recimo Dragan Pjetlović, Muji Tahiri, onda imamo Krkulevskog, koji je i supruga, sada supruga, je isto tu Ana Marija, je tako, i bezbroj ljudi koji su na osnovu svog muzičkog vaspitanje, jel tako, na kraju i neke modernije stvari sami radili i dogurali do neviđenih mesta i šta ja znam, pravili se zajedno neke priče, možda baš na ovako mesto se okupite, pa napite nešto, zašto može, ne? Može, što da ne, mislim, vrlo sam za. Meni je mnogo drago što smo mi uspeli da se nađemo, ja znam da ti imaš puno obaveza, ne bih volao da te zadržavam, ali postoji sad još jedno pitanje, planovi za budućnost, bez obzira sad na koronu, Srbija, Švajcarska ili neko treće mesto? Za sada, u narednim mesecima svakako Švajcarska, jer sam vezan, ne mogu mnogo ni da putujem, jel tako? A drugo je, stvarno imam nekoliko angažmana u Švajcarskoj do kraja godine koji su prilično intenzivnog tempa, odnosno prilično su česti i ne mogu mnogo da se krećem. U decembru sviram 3 koncerta u 7 dana, u Cirihu 2 i jedan u Schaffhausenu. Radio Krug će biti pozvan, je li tako? Naravno, apsolutno. 5. 8. i 12. decembra sviram interesantne programe zapravo, ajde sada ne idem u duboke muzikološke priče, ali ove godine obeležavamo jubilej 250 godina od rođenja Beethovena. Nije mu baš neki jubilej realno, uzevši kakva je godina bila, nije se baš proveo. Tišini ćemo, obeležit ćemo, ali bez obzira na to da barem se pozdravimo s njegovom godinom kako treba, sviraću poslednju klavirsku sonatu, koja je njegovo testamentalno delo, i sviraću, što je interesantno, njegovu prvu simfoniju, delo za orkestar, ali u izdanju za klavir. Prosto da vidimo šta se može iz klavira izvući, koji se zvukovi. Ne znam kao ono klima glavom, kako da ne. Ne, pa. Ja ću vrlo rado doći. Ono kao ono, ako sačuš karte za krug. Pa, apsolutno hoću. Volela bih. Govorimo kada i na koji koncert. Volela bih zaista da i objavimo te flyere, verovatno ćeš mi poslati bilo, da pozovemo i upravo tvoje kolege i mlade ljude iz udruženja koje smo malo pre pomenuli, a malo pre kad si baš Beethovena pomenuo, sve ovo što smo pričali, sad možemo da okružimo, prvo ćemo početi sa Stefanom Kingom. Uspeh ne zavisi samo od talenta, već i od truda i rada. A za sam uspeh, ovo ja sad nastavljam, treba biti hrabar i upran, ali opet onako tiho na zemlji, sa obe noge, ili kako bi Mozart završio, muzika se ne krije uvek u notama, nego i između nota kad je tišina, ili ovako kako nam je Ivan objasnio. Hvala ti, Ivane, mnogo. Ivan bi dodao šta? Da, ja bih samo dodao da se muzika zapravo dešava između nota, zaista, u tom iščekivanju šta će biti sledeće. Ne nužno u samom momentu kad se nešto desi, to se desilo. Ivan Bašić ili Mozart na srpski način. Hvala ti mnogo.
I kao što reče Stephen King, uspeh ne zavisi samo od talenta, već i od truda i rada. A za sam uspeh treba biti hrabar i uporan, a opet radoznao i sa obe noge na zemlji, u tišini raditi i ići dalje, jer muzika se ne krije samo u notama, već i u tišini između nota, kako je rekao Mozart. Ivan je objasnio kako. I stvarno je objasnio. Priča ima i još nastavak o tom potom, što kažu, vreme nam curi neumoljivo. Mi Ivana čekamo. Presekli smo ovde priču, samo ukratko da kažem našim slušalcima, uskoro ćemo znati tačne datume njegovih koncerta koji će se održati u Cirihu i naravno bit ćete pozvati kako god da bude forma bila tog koncerta, može da se pogleda i sve informacije ćete saznati upravo na Radio Krugu. Tanja, COVID, utorak. Joj, što reći, a ne zaplakati. Joj, da, da. Pa ne znam, broj zaraženih raste generalno i u Švajcarskoj i u cijelom svetu. Ne bih sad nešto mnogo da pričam o tome, jer eto, sutra se nove mere predostrožnosti su... Sutra ćemo znati posle sedmice, ili tako? Da, sutra ćemo znati još detalje, ali ono što je trenutno... zanimljivo je to da su, znači, maske, kao što se početku, da, govorilo, testiranje, samo testiranje, sada se ide na to maske, samo maske. Pa, distanca, mnogi su franštaltuzi, znači, otkazani, ograničeni na 50 osoba i manje, tako da vidjet ćemo šta će sutra bunt da donese kakve odluke, jer do sada je bilo sve na kantonima, pa je tu bilo neko prepucavanje, oće, neće. Pa krajnje je vreme da država uzme sve u ruke. Mislim da su i oni svesni toga da to ipak ne može na kantonima, jer i sami kantoni kažu ne može jedan kanton ovako, drugi onako. Ne može, stvarno ne može. Ajte ljudi, da se dogovorimo, da. Pa svima poizda isto onako. Gazda kuće, ono što bi se kod nas reklo, znači, mora da se zna. Mora da se zna, a red i poredak. Evo, upravo zbog te situacije se otkazao i koncert srpske izvorne pesme, je li tako, koje je organizovao Kulturni centar Soko zajedno sa Skudom Vuk Stefanović Karadžić. Najverovatnije da će se online održati, što je isto neka opcija. Ja sam uvek za ovo što je rekao Ivan, da treba ipak iskoristiti, on je na audiciji, je li tako, video audiciji postigao uspeh. Znači, takvi muzičari, izvinim, prekidam, da li takvi dobri muzičari uvek na video audiciji ili povede ili idu dalje. Tačno. I pozivaju, budu u užem izboru. Potpuno razumem i Jovana da ne treba sve baš da se da, međutim kada je u pitanju ovakva situacija, mi kao, kažem mi, zato što imamo dodirne tačke sa tim stvarima, ako se odlučite da nešto radite, radite ga kako treba ili ga nemojte uopšte raditi, jer ko se uhvati ovo kola zaista mora uvek da izmišlja načine preživljavanja, modus vivendi, a ovo je veliki izazov sad, teško ko jeste, ali ko je u kolu, umeće da igra dalje. Baš tako. Što se tiče SKD-a, znamo da je bila, pa ako se može reći, eto tako ispraćaj neki naše drage Srbijanke u penziju, mašamo ti Srbijanke, nismo uspeli da dođemo, bili smo na drugom zadatku, ali bože moji, vidjet ćemo, doknadit ćemo, šta još možemo da kažemo? Pa eto, što se tiče SKD-a, slava je u planu u novembru, to je kako sad će to sad vreme izgleda, koje dolazi za nas pravoslavce, slave. Kako će to stvarno da izgleda? Vidjet ćemo kako će biti po ovim merama sada. A dobro, kolač i sveća će se uvek moći zapaliti. Da, da. Zapaliti, prelomiti kolač, tako dalje. Na kraju kraja to je najbitnije, bože moj. Gosti, vidjet gosti. Ćemo. Online. Da, ograničen broj. A nisi videla onu svadbu preko Oli? Ja sam, ne možeš da zamisliš, postoji takva priča. Pa slušaj, s obzirom da smo mi noćas online proslavili se našom Ljiljanom rođendan. Ne noćas, bre, Tanja, kako si? Da, u subotu. U subotu. Ali su sećanja tu friška. Ljiki, volimo te i dalje. Također trebamo dodati, mada smo to pomenuli u nedelju, ali nije zgoreg, jako lep događaj je organizovan u gradskoj biblioteci St. Galen. I nadam se da će biti lepo i ponovo na druženju 30. oktobra, je li tako, pardon, u Serbika kafeu, kao i uvek, tako da
sve opet zavisi od te sutrašnje srede, šta će biti više, nije dobro pričati mnogo napred. Datumi su tu, šta će se desiti, desit će se, sport... Pa trenutno je ništa. Isto zastoj, nije zastoj, ja tenis. 58 minuta! Igra se turnir u Beču, Novak je tamo, vidjet ćemo šta će uraditi. Posle 13 godina se ponovo vratio u Beč na turnir. Pa dobro. Držimo palčeve. Kao i uvek. Da. I idemo dalje. Da. Darija, Bajaga, je li tako? Pa ko bi drugi. Pa da, idemo. 60 minuta o krugu, iz kruga u krug, stigli smo do kraja večerašnjeg kruga. Prijatelji naše emisije su Kreativna radionica Balkan, Tesa Press, Udruženje Miluti Milanković, portal www.svajcarska.ch, Srpski kulturni centar Vil, Mondo Kult, Srpsko kulturno društvo, Levačke novine, Udruženje srpskih pisaca Švajcarske, Kulturno udruženje Cirih, Pozorište Horizont, Galerija Perunov, Helse kulturni centar, Bašta stihom obojena, Pozorište Minhen, Rock pokret, Kal Band, Promotiv, Frankfurtske vesti, Skud Vuk Stefanović, Karadžić, Kolo Baden, Televizija Srpske dijaspore, Serbi Info, Serbika i mnogi drugi. Sljedeće druženje zakazujemo u nedelju 8. novembra. U isto vreme na istim talasima emisiju realizovali Tanja Radović, Miroslav Dinić, Jovan Arsenijević, Ljiljana Crnić i Violeta Aleksić. Laku noć, narode.